Pod broj 1. Pitanje Prevalca. Tu odmah da obrazložimo stvari. Neovisno, privatna svojina, prodato, kupljeno, ovisnost je utrine seoske. Pa bih želeo od vas jednog gospodina, po zakonskim pravilima, članu i tačkama, čuti ovaj odgovor. Pod broj 2. Nismo informisani, nije bilo nikakve donacije seoskoj zajednici od stranke. Dosadašnja saradnja između seoske zajednice i stranke bila je bezuspešna. Imali smo niz problema. Tražili smo, pošlo mi je prošle godine, kada stupila na vlast. Mi smo bili, u stvari, normalno, koalicijna partija, Vakat, pripojili smo se njima. Obećali nam 2 zida potpuna da izradimo, bazen, kocka nam je doneta, 660 kvadrata, bez peska, bez ikakve rigole i tako dalje. Kocka, ja mislim i smatram da je to opštinski budžet. Nije od nijedne stranke, mi možemo da pričamo jedno drugo, ali to od nijedne stranke nije.